Evo spomena. Vinogradi na Sarlahu. To je kao ono, Branko Radičević. Vinogradi na Sarlahu. Ljudi koji su imali lozja, vinograde na Sarlahu, to su bili domaćini, gazde. Ljudi koji su značili nešto u gradu. Evo, tu su tragovi neke. Vinograd je na Sarlahu. Evo, to su ostale. Tu i tamo po neki. Sve to nestalo. Vinograd je na Sarlahu. E, vi mladi ljudi. Šta je sad? Nešto što će biti uspomena za 50 godina.